Dobrodošli deco na najlepše priče, vaš kanal Mini Opstanak. Avanture Lea Lava. Zdravo, mali avanturisti. Dobrodošli nazad na naš kanal. Danas imamo jednu zaista divnu priču za vas. Reč je o hrabrom mladom lavu po imenu Leo, koji kreće na uzbudljivo putovanje u srce džungle. Da li ste spremni da mu se pridružite? Hajde da zaronimo u priču o Leo lavu. Jednom davno, u bujnoj, zelenoj džungli, živeo je mladi lav po imenu Leo. Leo nije bio običan lav, bio je radoznao, avanturistički nastrojen i imao je srce puno snova. Obožavao je da luta po džungli, sprijateljujući se sa svim životinjama koje je sreo. Ali, postojala je jedna stvar koju je Leo želeo više od svega. Leo je želeo da se popne na najvišu planinu u džungli i vidi svet sa visine. Čuo je priče od mudre stare sove o zadivljujućem pogledu sa vrha i jednostavno nije mogao da dočeka da to iskusi. Jednog sunčanog jutra, Leo je odlučio da je vreme za njegovu avanturu. Ali nije želeo da ide sam. Okupio je svoje prijatelje, vragolastog majmuna po imenu Max, mudru kornjaču po imenu Tili i živopisnog papagaja po imenu Poli. Hajde, prijatelji. Popnimo se zajedno na planinu, reče Leo. Apsolutno, reče Max. Mogu da se klatim sa drveta na drvo kako bih pronašao najbolji put. Tek će Tili, možda sam spora, ali imam puno mudrosti da podelim usput. A ja ću biti vaš osmatrač, pazeći na svako iznenađenje, reče Poli. Tako su krenuli, sa srcima punim uzbuđenja i prstohvatom nervoze. Dok su se dublje upuštali u džunglu, nailazili su na prelepe cvetove, svetlucave potoke, pa čak i nekoliko razigranih životinja usput. Ali nije sve bilo lako. Džungla je bila puna izazova. Morali su da pređu klimavi most, popnu se preko velikog kamenja i čak pomognu izgubljenoj ptičici da se vrati kući. Ne brini, mališa. Pomoći ćemo ti da pronađeš svoje gnezdo. Kada su prišli strmom brežuljku koji vodi ka planini, Leo je osjetio malu zabrinutost. Izgledao je tako visok i zastrašujuće. Sjeti se, Leo, u redu je da se ponekad plašiš. Samo idi korak po korak. Sa Tilinim mudrim rečima na umu, Leo je duboko udahnuo i počeo da se penje. Polako, ali sigurno, njegovi prijatelji su ga sledili, ohrabrujući jedni druge usput. Nakon dugog i avanturističkog uspona, Leo i njegovi prijatelji konačno su stigli na vrh planine. I kakav je to pogled bio! Vau! Još je lepše nego što sam zamišljao. Pogledaj džunglu. Izgleda kao veliki, zeleni prekrivač. Dok su sedeli tamo, upijajući lepotu prirode, Leo je shvatio nešto važno. Putovanje je bilo podjednako posebno kao i dostizanje vrha planine. Naučio je da sa prijateljima pored sebe svaki izazov može biti prevaziđen, a svaka avantura može biti nezaboravna. Tako mi je drago što nisam ovo radio sam. Hvala vam, svima, što ste najbolji prijatelji ikada. Zaključak. I tako su se Leo lav i njegovi prijatelji vratili svom domu u džungli, sa srcima punim radosti i svetlim duhom. Znali su da zajedno mogu osvojiti svaku planinu ili džunglu, ako je potrebno. Hvala vam što ste nam se pridružili na ovoj predivnoj avanturi sa Leom. Zapamtite. Dragi prijatelji, uvijek verujte u sebe i cenite prijatelje koji vam pomažu na putu. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video i pretplatite se za više zabavnih priča. Do sljedećeg puta nastavite da sanjate i istražujete. Zbogom, drugari!